Žarko, gde da ti zakačim bubicu? Pa držat ću ja u rukama. Da, mogu ovako. Ajde. Pa šta da radim? You're so sexy, sexy, sexy. Većina smatra da je Žarko Mađić ove subote bio seksi, a neko da je ipak pomerio granicu pristojnosti u Zvezdama Granda. Bilo kako bilo, takmičar je definitivno privukao veliku pažnju javnosti, pojavivši se kao drvoseča iz Cecinog spota za pesmu Idi dok si mlad. Kako je rekao Saša Popović, mnogima su pale vilice zbog Žarkovog izvajanog tela, a nakon scenskog performansa ni mi nismo znali kako ćemo da radimo intervju. Isto kao da sam obučen. Nemam uopšte problem od golotinje ili možda bi mi malo neprijatno bilo da sam skroz go, vjerojatno i tebi, ali i publici, ali generalno nemam problem. Ok, fokusirat ćemo se na oči, ali priznajemo da nam pogled privlače tvoje napucane grudi, kojima se mnoge devojke baš i ne mogu pohvaliti. A šta ti misliš? Mislim, generalno, znaš kako ja grudi kod žena nešto ne primećujem, toliko nisam ljubitelj, iskreno, više volim oči. da. Tako da, ali dešava se da su moje grudi veće nego određenih devojaka, ali nema veze, mislim. A kako je zapravo došao na ideju da se u takmičenju pojavi kao kopija manekena iz Cecinog spota? Ovo sam sam hteo, pošto sam i čitao komentare ovoga Cecin drvoseča iz spota, ono rekao, okej, evo ga Cecin drvoseča, ali u 2022. godini. I baš mi je to bila želja, rekao, daj ono da mu ga dam. A kako je na sve to reagovala njegova mentorka Ceca Ržnatović? Bez kompromisa, kaže, to je to. Znači, bez slike, bez ičega, samo kaže, to je to. Čini nam se da ćeš sad mnogim momcima nabiti komplekse. Ja ne želim da bilo kome nabijam komplekse, a to ako se neko osjeti, to je već njegov problem, nije moj. A da li bi voleo da ostaneš upamćen kao najzgodniji takmičar ili da te ipak ljudi pamte i po pevanju? Pa ja bih voleo da to bude pola-pola, generalno, i pevanje, da prati izgled, jer da je samo izgled, vjerojatno ne bih došao ovde, ne bi me Popović vratio, ne bi glasao za mene, nego bi me bacio negde u nekim modelima, neke ene, kao ide dečko, ili bavi se time, očigledno za pevanje nisi, ali naravno scena je, uživo se peva, žiri, trema, lodnica, tako da, zeznu te malo. Laži sve, al mene nemoj ne. Zbog izvajanog tela ljubavne ponude samo pljušte, a ima li tu i drugačijih ponuda? Dobijem ja mnogo eksplicitnih fotografija. U početku mi je to bilo zanimljivo. Naravno, sad me već smara. Iskreno ti kažem. Znaš kako, kad nešto svakodnevno imaš i kad ti je svakodnevno pri ruci, ali počne da smara. Bukvalno sam sad u fazonu kao, ok, možda bi mogao se zaljubim, da imam jednu devojku i kao da idem sa njom u bioskop, u pozorište. Na sladoled, tako nešto, a ne kao samo kod mene ili kod nje. Kako bi rekao da je drvoseč tako romantičan? Ne, da daleko od toga. Ja umem da budem romantičan, ali ne uvek i ne prema svakom. Buduća devojka Žarka Mađića mora dobro da izgleda i totalno mu je nebitno čime se bavi. Ali podrazumeva se da bezuslovno veruješ da te ne pogađa to da li ona na Instagramu ima 200 pratilaca ili 200.000 pratilaca, koji je vaš odnos dobar i posvećen, i ako ste stvarno na mestu kao ličnosti, onda nema veze da li je ona pevačica ili radi u pošti ili ne znam, šta god. Hajde, zavi me na času tri. Da, javi mi se, čoveče, šta čekaš?